Gospodine Toliću, nije slučajno da ovu seriju presinga počinjemo razgovor sa vama. Naime, mi želimo da do kraja godine razgovaramo sa ljudima, direktorima javnih preduzeća, ustanova i na neki način podvučemo liniju šta je ko uradio za ovaj grad i za ove ljude tokom jedne godine. Naša ocena i ocena mnogih Piroćanaca je da je komunala zaista ove godine učinio dosta i da se grad, zahvaljujući brojnim vašim aktivnostima, u mnogome promenio. Na samom početku, kakva je moja praksa, uz dobar dan, pitaću vas šta je ono što je bilo aktuelno i karakteriše ovaj dan. Obično počinjete obilaskom svih službi, uvidom u to ko je gde, kakva je trenutna situacija? Ja vam se zahvaljam na lepim rečima, drago mi je da ste vi sa vašim oštrim okom to primetili, nadam se da su i građani da dele vaše mišljenje. Naša i namera bila da ulepšamo grad, a da, eto, ako je moguće, ljudi to i vide. Naše dnevne aktivnosti, puno toga je nešto što je rutina, što je svakodnevnica, dakle, radna jedinica higijena, radna jedinica čistoća su na upravo tim poslovima, dakle, svakoga dana treba počistiti naše ulice, trotoare, trgove, treba prikupiti puno smeća, dakle, dnevno negde oko 250 do 300 kontejnera se isprazni, prosečno dnevno se na deponiju odloži oko 70 tona smeća. Radna jedinica Zelenilo, evo, danas radi orezivanje stabala, to se nekima nije sviđalo, je li tako, ali je to obaveza i to je nešto što se mora da radi. Taj posao smo ostavili za ovaj period kada vegetacija malo zamre. Imamo dosta rešenja upravo te komisije koja se bavi orezivanjem i sečom stabala. Oni će na tim poslovima raditi nekoliko dana. Prethodnih dana su postavljali one žardinjere, one prelepe žardinjere, sadili u njima onaj cvetni rasad, imali su sadnju onih drvorednih sadnica u drugom ringu, oko energane, dakle, svakoga dana imaju poslove tog tipa. Radnici parking servisa, normalno na terenu, kontrolišu parking prostore, pauk takođe na terenu. Nažalost, svakoga dana već imamo jednu, dve, tri, pa nekad i više sahrana, tako da su radnici na grobljima poprilično zauzeti. I to je ono što, eto, svakoga dana radimo. Pijaca normalno radi svakog dana, bukvalno i subotu i nedelju i za praznike, tako da si dole te aktivnosti svakoga dana odvijaju po jednoj ustaljenoj šemi. Nisam slučajno ovako počeo razgovor. Samim tim smo pokazali i rekli kakav je dijapazon vaših aktivnosti, pa ću vas u tom sklopu pitati. Vi imate veliki broj radnih jedinica, sada je moderno govoriti i o broju radnika i tako dalje, veoma aktuelno. Pa evo da damo tu ličnu kartu. Da, evo da se podsjetimo, to kažemo svake godine, ali da opet podsjetimo. Mi smo oformljeni, dakle, osnovani, komunalac je osnovan 61. godine. Sada će na 2016. 27. februara biti punih 50 godina ovakvog i onakvog grada, uspešnog, neuspešnog, manje uspešnog, ali svakako, eto, prošlo je 55 godina. Čini mi se da smo u zadnjih 5-10 godina najuspešniji, da je onda došlo do tog pravog razvoja. Normalno, puno toga je zavisilo i od tog tehnološkog razvoja. U tim zadnjim godinama su se pojavila oprema i mašine koje nam ubrzavaju i olakšavaju rada, svakako doprinose i boljem kvalitetu naših usluga. Mi smo se u tim godinama nekako i prihvatili mnogih poslova, pa se to podosta raširilo, dakle, komunalac jeste sada jedna velika korporacija, jedna velika firma sa puno delatnosti, sa puno obaveza. Ja mislim jedini u Srbiji, jedini iz ove naše delatnosti,
sa tolikim brojem komunalnih djelatnosti koje obavljamo. Mi imamo 10 komunalnih djelatnosti, dakle upravljanje komunalnim otpadom, održavanje higijene, održavanje zelenila, upravljanje grobljima, upravljanje javnim parkiralištima, obezbeđenje javne rasvete, dakle održavanje ove javne rasvete, i to smo preuzeli pre nekoliko godina, upravljanje pijacama, dimničarske usluge, delatnost zoohigijene i ta deseta koju radimo u jednom delu, održavanje ulici i puteva. Mi radimo deo vezan za horizontalno, za održavanje horizontalne i vertikalne signalizacije, dakle puno obaveza, 10 komunalnih delatnosti, mi nešto radimo, odgovorili smo od 14, jel tako, ne radimo samo vodu, kanalizaciju, distribuiranje toplotne energije i gradski prevoz. O broju radnika ćemo kasnije, o tom problemu suštinskom, ćemo malo kasnije da analiziramo malo dublje. Samo mi recite, sve ove radne jedinice, ukupan broj ljudi? Da, mi sve to radimo sa 168 zaposlenih u stalnom radnom odnosu. To je po sistematizaciji? Da, po programu, po sistematizaciji trebamo da smo 193. Ove mere koje su bile u ovoj i delom u prošloj godini su dovele dotle da mi u ovom trenutku imamo 168 radnika i veliki problem da završimo sve poslove, da uradimo pravu organizaciju posla. Nismo mi imali taj višak ni pre toga, ali eto, u ovom trenutku smo toliko, čekamo da se teme... Da, o tom vašem stavu ćemo malo kasnije govoriti detaljnije. Mi ćemo krenuti da razgovaramo o budžetskim ustanovama. Za vas ne mogu da kažem da ste budžetska ustanova, jer niste na budžetu. Time otvaram sledeću temu, odnosno sledeće pitanje. Na koji način se finansirate i ono što ćemo dati kao šlagvor, to je da vi faktički realizujete program, odnosno ugovor koji uradite sa opštinom. To je, da tako kažem, globalni deo, ali vi ne radite samo to. Da, ljudi često više u našem poslu vide opštinu i te opštinske poslove, ovaj deo koji mi kroz program, kroz zadati program dobijamo kao obavezu, taj deo koji usvajaju odbornici na sednicama skupštine. Međutim, stvar ne izgleda baš tako. Dakle, mi imamo prihode, imat ćemo to i 2016. godine, ili tako, oko 260 miliona, možda i nešto više. Na tim opštinskim poslovima radi negde više od polovine radnika ili baš neka polovina, negde 82, 3... Zato sam to rekao, da? Oni prihoduju negde oko 80 miliona, nešto možda, preko 80, 81 ili 2 miliona. Evo, direktno pitanje, da se izrazim malo drugačije. Koliko je težak taj ugovor vaš sa opštinom? Da, pa evo, kažem, to je negde nešto preko 80 miliona zajedno sa parking servisom. Dakle, ono što nose u novcu radna jedinica higijena i radna jedinica zelenilo, koje su najveće u tim poslovima prema opštini, nose oko što, ne oko, nego tačno 60 miliona. U taj iznos je uračunati PDV, pa kada se skine PDV, to je nešto manje, nego oko 55 miliona. Parking servis je sa nekih 20 miliona tu, s tim što su to sredstva koja mi ostvarujemo, dakle svaku naplatu parkinga mi uplaćujemo opštini, a opština to kasnije nama vraća. Dakle, ako se to izuzme, parking servis je ranije kao posebna firma, ta sredstva prihodovo direktno, nisu išli u budžet, dakle, kada se to izuzme, to je oko nekih 62, 3 ili 5 miliona. Ogromna sredstva, mnogo veća sredstva mi ostvarujemo od drugih poslova, pre svega od iznošenja smeća, što nije vezano za budžet. Dakle, skoro 290 miliona mi ostvarimo van opštinskog budžeta. O tome, najprije o ovom delu. Šta sve radite za ova sredstva koje dobijete od opštine? Koji su konkretni detalji koje se tiču tog programa?
Da, pa, samo ih nabrojite, mada da ih znamo. Ima tu dosta posla, dakle oni su, da budemo jasni, sve je to definisano do, u ovom programu koji usvajaju odbornici, da, do zadnjeg dinara. Dakle, tako je. To je više onaj finansijski plan i program koji se usvaja, a mi imamo i dinamičke planove i planove sa fizičkim obimom posla koji se ne usvajaju na lokalnoj skupštini, već idu direktno kod komunalne inspekcije. To su programi po kojima oni kontrolišu naš rad, dakle tamo jasno stoji šta mi moramo uraditi, po kojoj ceni, koliko će se to platiti, i nakon njihove kontrole i overe se vrši plaćanje. Dakle, ako neki posao nismo uradili, plaćanja nema. Ono što je meni važno, mi osim tih para koje su date za određeni izvršeni posao, kao što se sve plaća, jel tako, kada se uradi, važno mi je da mi ne opterećujemo lokalni budžet sa nikakvim gubicima, da oni ne moraju plaćati naše promašaje, ne dobijamo nikakva sredstva za kupovinu mehanizacije, kamiona, bilo čega. Juče sam gledao program na RTS-u gde predsednik opštine Leskovac kaže, evo, mi smo komunalnom preduzeću kupili autočistilicu, platili je 200.000 eura. Dakle, lokalna samouprava i mnoge lokalne samouprave u Srbiji to rade i zbog toga su im prazni lokalni budžeti. Mi smo nekako srećom, znanjem ili nekim umećem došli dotle da zadnjih 10 godina lokalna samouprava te troškove nema, i kad je u pitanju komunalac, i kad je u pitanju vodovod, i kad je u pitanju toplana, i zato imamo stabilan budžet iz koga se može puno toga dobiti. Faktički, vi ste partner opštini. U tim, da li postoje pregovori, jer to su ipak budžetska sredstva, sredstva ovog naroda. Imam utisak da ova sredstva koje dobijete od opštine su nekakav minimum minimuma u odnosu na ono što bi možda moglo. Hoću da kažem da ste korektan partner opštini u pregovorima kada usvojate program. Razumeli ste me? Da, mislim da je razgovarati sa nama, posebno sa mnom, lako iz više razloga. Vi znate da sam ja do skora bio i odbornik, bio deo te grupe koja... Nekada bili i predsjednik izvršnog veća. Tako je, da. Znate kako se pare troše. Da, toga izvršnog veća ili izvršnog odbora, kako se zvao. Ali hoću da vam kažem da sam ja sa tim ljudima sarađivao, bio deo te vlasti, mi kreirali puno toga, ne samo program komunalca, kreirali onda i budžet zajedno i ostale politiku, programe, život grad. Politiku grada, tako je. To je jedan deo. Drugo, lako je, kažem, s nama i sa mnom razgovarati, jer mi imamo stalno dobit u poslovanju, dakle prošle godine 16 miliona, ove godine ćemo opet imati nešto dvocifreno, vidjet ćemo dalje to 12, 15 ili opet tih 16 ili nešto više. Dakle, lako je kada vi imate dobit, kada vi dobro poslujete, kada ste stabilni, da onda razgovaramo o poslu. Teško je da smo mi u gubicima, pa nam stalno treba još para, pa ne možemo da se dogovorimo, sve što vi ponudite mi kažemo malo je. Dakle, mi sa opštinom dogovaramo da dobijemo toliko para koliko će nam trebati da imamo jedno stabilno i uspešno poslovanje, i to je uvek niže i uvek manje nego li što taj naš rad košta i vredi. Ali kažem, nepotrebno je, mi i sa tim sredstvima ostvarujemo dobit, uspešno poslujemo, dobro je da neka sredstva ostane u budžetu, da se rade neki drugi poslovi koji su takođe od interesa. Opštini i budžetu ćemo se vratiti kasnije kada govorimo o ovoj dobiti i tome da ste u obavezi da, ne znam, određeni deo uplatite tamo, ali vi ste rekli koji je iznos od opštine. Ove godine ste finansijski poslovali dobro, pomenuli ste cifru od oko nekih 200 miliona. Šta je sve rađeno da bi se stiglo do ove cifre? Što je van programa, konkretno pitanje? Da, pa, pored ovoga što radimo prema opštini, dakle, malo pre smo to pitali ste, pa nisam rekao, dakle, mi za tih 60 miliona održavamo higijenu u celom gradu, dakle, to je čišćenje svih ulica, pranje svih ili onih bar koje su u programu. Radi se o 360.000 metara kvadratnih
odnosno sada s ulicom Drugi ring i ovim novim koje su asfaltirane i sređene, vjerovatno još nekih 20.000 kvadrata više. Radimo održavanje jednog i drugog javnog WC-a. Znate da imamo dva javna WC-a u gradu koji su sređeni, čini mi se, kao naši u našim kućama. Tu je održavanje azila, sva ta zoohigijenska služba. Sve ono što radi zelenilo se plaća iz budžeta. Dakle, održavanje svih parkova, tu je puno sanje jednog drugog materijala, zalivanje, orezivanje, košenja, dakle, svo to održavanje, to se plaća iz budžeta i to je tih 60 miliona sa PDV-om, dakle, o kojima sam govorio, bez PDV-a to je 55 miliona i možda nešto više. Dakle, nisu to neka velika sredstva, kažem, na tim poslovima radi preko 80 ljudi. E sad govorit ćemo o kompletnom ostvarenju finansijskog plana, samim tim i o kompletnom ostvarenju finansijskog programa, osim ovoga što radite iz ugovora sa opštinom. Da, nama je najvažnija, da, što se financija i para tiče, iznošenje smeća, dakle radna jedinica Čistoća. Ona jeste nama najskuplja, dakle vezana je za mehanizaciju koja je skupa, tu su oni autosmećari, tu su oni kamioni, tu je onaj traktor sa rukom, tu je ta mehanizacija i to je najprofitabilniji deo naše firme i obično kada se priča o privatizacijama misli se na taj deo, jer svi koji žele da se upuste u ovaj posao, žele da uzmu ono što je najbolje i najprofitabilnije, tako da je to radna jedinica koja nam obezbeđuje jednu trećinu naših prihoda. To je zajedno sa onim iznosom za deponovanje negdje oko 120 miliona. Ono što još mi dodatno radimo, to je upošljavanje radne jedinice Zelenilo na sređivanju zelenih površina, parkova, za neka treća lica. Radili smo prošli ili preprošli, kad je to već bilo dosta u Big Tigru. Svo ono zelenilo je dole, naša kreacija, naš rad. Radimo puno sa školama, trećim licima, fizičkim licima, tako da ta sredstva dolaze od tih poslova i to na kraju ukupno bude negdje oko 250 miliona će biti ove godine, možda nešto malo više. Za narednu godinu mislimo da će biti... U odnosu na prošlu godinu, gdje ste po toj završnoj cifri? Pa rast prihoda je, mislim, nekih desetak miliona. Mi smo u toj godini imali povećanje cena od nešto manje od 3%, u prosjeku 2,9, ja mislim da je to bilo. Ove godine toga nećemo imati, ali o tome možemo govoriti kasnije, tako da je i to delom izazvalo povećanje prihoda. Ono što kaže Aleksandar Vučić, naš premijer, mi to imamo svake godine, dakle, po našem planiranju, na kraju se ispostavi da su prihodi uvek veći, da su rashodi niži, tako da se ta razlika uvek uveća u odnosu na ono što smo ovde zaplanirali. I kažu da je to dobro, eto, to želi premijer gore za Srbiju, mi to ovde imamo već godinu. Vaša primjedba kao građanina Pirota, da li su cene komunalca realne prema građanima u tom smislu? Gde ste u odnosu na druge gradove, pretpostavljam da postoji, kad već govorimo o cenama? Da, ja tu volim da se malo šalim, pa postoji neka tabela sa cenama. Mi smo na toj tabeli otprilike kao Partizan sad u košarci dole negde pri dnu, što je šteta i za Partizana i za nas. Dakle, za cene nije. Da, ajde malo da se našalimo. Dole smo negde pri dnu sa cenama, svakako smo ispod prosečne cene, nešto oko 20% ispod te prosečne cene. Naša je obaveza da pratimo platežnu moć naših građana, dakle možemo mi ispostavljati ogromne račune ako to ljudi ne mogu platiti, džaba nam ta cena. Dakle, gledamo da nam cene budu prihvatljive i naši računi su svakako i sigurno najniži u odnosu na sve ono što plaćamo javnim preduzećima, SBB-u,
ne znam, mobilnim telefonijama, mi u odnosu na vodovod, komunalac i sve ostalo, dakle, naši računi su stvarno niski, otprilike je to 5,5 dinara zajedno sa deponovanjem, dakle, u to je i cena deponovanja, 5,5 dinara po metru kvadratnom, pa vi eto vidite, znači 70 kvadrata, to je nekdo oko 380, 90 do 400 dinara. Pretplata za telefon koji ne morate koristiti nikad je 620 ili 50 dinara. Pretplata za struju je, iako ne potrošite kilovat jedan, isto preko 600 dinara. Dakle, RTS pretplata će biti, vidjet ćemo koliko. Tako da su računi, ja mislim, prihvatljivi i građani, bar jedan dobar procenat, jedan dobar deo građana to uspe da plati, naplata je negde preko 85%. Sa ostalima se, eto, borimo, malo idemo u neke reprograme, u neka dogovaranja, malo se tužimo. Vraćam se onome što smo rekli, dakle, sad moram tu da proširim i za vas su brojni sertifikati koje dobijate kao priznanje za uspešan rad. Pirotska javna preduzeća u Srbiji su među uspešnijima, javno preduzeće Komunalac posluje veoma uspešno i vi ste po zakonu dužni da određena sredstva od te dobiti vratite lokalnoj samoupravi. I sad dolazimo do onog dela, to je moje sledeće pitanje, vi ne da ste samo vratili, već ste gradu poklonili jedan predivan park, imajući u vidu da je jedan deo para trebalo da date, da vratite lokalnoj samoupravi, a vi ste, ja bih rekao, četvorostruko više dali gradu. Jeste, ja moram da opet po ne znam koji put kažem da sam presrećen što smo ušli u taj posao. Mi smo godinama planirali, nekako maštali da krenemo u sređivanje tog kalea, tog parka. Na kraju se to desilo to ove godine i zbog toga ovu godinu proglašavam još uspešnijom od prošle, a za prošlu smo rekli da je najuspešnija u istoriji Komunalca. Dakle, mi ćemo opet imati dobit, možda isto koliko i prošle godine, možda nešto veću. Opet smo kupovali kamione, kontejnere, ne znam. O tome ćemo posle, nemojte da, mi temu. Da, hoću nešto da drugo da vam kažem. Dakle, i pored svih tih investicija koje su na nivou prošle godine ili možda i veće, ovu godinu izdvajam zato što smo krenuli da sređujemo taj park na Kaleu i zbog toga mi je ona najuspešnija. Eto, otvorili smo taj prostor, nastavljamo i naredne godine, želimo da to zaokružimo. Mi smo bili u obavezi da 8 miliona uplatimo. Eto, dajte konkretne cifre da narod razume šta se u stvari desilo. Dakle, od 16 miliona dobiti koje smo ostvarili, naše obaveza da se pola uplati osnivaču, dakle mi lokalnoj samoupravi, ako neko javno preduzeće republičkog ranga ostvari dobit, oni uplaćaju direktno u budžet Republike Srbije. A takvih malo ima? Mi smo u budžetu Republike Srbije uplatili samo onaj porez na dobit, dakle i za njih je bilo nekih milioni 700-800, ne znam sada tačno. Ovde smo imali obavezu da uplatimo tih 8 miliona, krenuli smo ovaj park sa nekim manjim iznosom para, onda smo se, kao što to uvijek i radimo, normalno dogovorili sa predsednikom Vasićem i sa ljudima iz lokalne samouprave da 5 miliona oni vrate, da nastavimo radove u parku, odnosno da ih dovedemo do kraja, kao što smo, jel tako, na kraju i uspeli. I 3 miliona smo, 2 miliona 900 i nešto hiljada ostalo je da uplatimo lokalnom budžetu. Ukupno, vi pominjate cifre, ovaj park košta mnogo više. Tu i radna snaga i vaš materijal i šta sve. Da, svakako. Predračunska vrednost, to je ono što vam projektanti zapišu kao cenu koja će vas koštati na kraju, je 27 miliona i 440 hiljada, mislim da je bilo tačno. I obično to i ne bude pogođeno, nego obično budu neki dodatni radovi, pa to čak bude i nešto više. Mi smo potrošili nešto manje od 10 miliona možda, ali recimo da je 10 miliona dinara i to su isključivo pare za nabavku materijala. Dakle, bilo je puno toga tamo, 1800 kvadrata je postavljeno raznih
razne podloge, raznih ploča, dakle onaj behaton, pa ona peščane ploče, ploče ona od peščara i ona kocka koju nismo plaćali, ali kažem, bila je i ona u tom obimu posla. A radne sate, da li računate? Tu su klupe, kante za smeće, puno toga. Sve ostalo je naš rad i stvarno smo puno radili. Znate, ja kažem, tu smo potrošili 10 miliona, a kupili smo autosmećer koji košta 12 miliona. Ovo kupiti autosmećer je mnogo lako. Znači, sproveli ste javne nabavke, imate 12 miliona, neko je to napravio i samo vam doveze, vi ste to kupili. Ovdje smo mi uložili 10 miliona, dakle 2 miliona manje, ali smo imali puno, puno, puno više posla. Dakle, mi smo mjesecima, vi ste to pratili, mislim da je 6-7 mjeseci trajao taj rad tu, uz veliko zadovoljstvo. Dakle, mi smo radili, da ne kažem, radili i pevali, ali je to dugo trajalo. Razlika između te projektantske cene od 27 i 440 i tih 10 miliona je u stvari to izvođenje radova. Dakle, to je ono što smo mi uštedili. Da smo bilo koga drugog uzeli da izvodi radove, on bi uzeo 27 miliona. Znači, tako je, to bi koštalo 27 i pol miliona. Em ste dali vaše pare, em ste uštedili još... Tako je, ja sam jednom, kad smo razgovarali, rekao, to je model da se uštedi, a da se dobije nešto što se želi. Na takav način trebamo raditi. Vodovod je imao izvođača radova iz Paraćina za postavljanje onih azbestnih cevi, za izmenu onih azbestnih cevi. Iz Ćuprije. Znači, iz Ćuprije. Nije moglo da oni sami rade te radove, što bi bilo i jeftinije, verovatno kvalitetnije. Uzeli su te izvođače, platili njima više nego što bi to njih koštalo da su radili, a oni su napravili katastrofu. Zato sad Vodovod radi svoje. Tako je, oni su napravili katastrofu, na kraju su raskinuli ugovor. Sada radi Vodovod, što je... O tome će nam Zoran Nikolić pričati kad govorimo o parku. Samo mi još pet rečenice, recite, ovo je prvi deo. Očekuje se drugi deo, Bože zdravlje da sve bude dobro, da prođemo na konkursu IPA programa i na proleće ćete nastaviti drugi deo, što će biti najlepši kompleks, ja verujem, u širem prostoru, u regionu. Da, mi... Nismo rekli da smo očistili kanal, to ispada... Kanal nismo pomenuli, bravo. Eto tako, počistili smo ovu prostoriju. Nije to bilo baš tako lako, na kraju evo sad teče tu voda, bistra, lepo je. Pa smo ono ružno... To sve decenije pokušao neko da uradi nikoli. Da, pa smo ono ružno zaboravili i to nije bilo tako lako. I to je koštalo. I tu je bilo 1500 metara kubnih nekog mulja, tinje, svega i svačega, raznoraznog smeća. Eto, da kažemo, da pomenemo da smo i to uradili, a negde u martu, aprilu, kad nam ono vreme dozvoli, jel tako, krećemo sa sređivanjem tog drugog dela, izdvojili smo opet 10 miliona dinara, mislimo da će to biti dovoljno. Projekat kaže da tamo opet ima dosta onih staza, moramo postaviti opet rasvetu, srediti one zelene površine, ići će opet neka seča stabala, nažalost. Jedva čekam da dođe proleće da to stvarno krenemo. Mislim da je ogroman broj ljudi, ali stvarno ogromna većina, da ne kažem 99,9% prezadovoljna sa izgledom parka, tek sa ovim delom, a vidjet ćete kako će to tek biti kada se završi ono. Iako ode i sređivanje, ako se odobri i sređivanje kule, da se i ona dovede u jedno lepo stanje, da se stavi u funkciju, da tamo budu i izložbeni prostori, tamo treba da budi neka galerija. Ajmo mi ovama. Onda će to biti prelepo. Da. Investicije. Imam utisak, pratio sam svaku vašu investiciju, imam utisak da je ova godina također rekordna kad su u pitanju investicije, možda grešim. Pa jeste, u odnosu na prethodne, da. Nemojmo zaboraviti da smo sredili naše dvorište, dakle, rekli smo ono kao dobri domaćini, trebamo i mi imati sredljeni lep prostor i to asfaltiranje je rađeno. Nemojmo zaboraviti zelenu površinu oko bazena, koja je također negde 6-7 hiljada metara kvadratnih i
pored nje bazen deluje još lepše, ali tako i dolazi do izražaja. Dakle, održavanje stadiona? Da, održavanje stadiona, to je već 10 godina i stadion je već i liče na stadion, ili tako. Dakle, koliko para i šta ste kupili? Ove godine smo imali, dakle ja sada pričam po procenama, mi smo radeći program za 2006. godinu analizirali ovu 2015. radili procene trenutnog stanja, neki trenutni presek, i po tim procenama, što će se verovatno do izveštaja o radu promeniti, jer je ovo rađeno negde krajem novembra, dakle i celi je decembar, tu bit će tu još troškova, još nečega, ali u ovoj godini će te investicije biti negde oko 36 ili 7 miliona, da ja probam to da nađem pa da tu procenu tačno kažemo, mada ćemo je imati i posle kroz izveštaj, 36 miliona 840 hiljada. Da nabrojimo mnogo toga. I da, pa evo da krenemo od kontejnera koji su i ovde nekako prvi, a prvi su se i realizovali, dakle ta nabavka se prva realizovala negde početkom godine, možda smo to već i zaboravili. Onda smo imali kupovinu onog autosmećara, pa smo tih 12 miliona, je li tako, imali smo sređivanje na zelenoj pijaci, jednim delom sređivanje onih tezgi, a ono što je bilo mnogo važnije, to je kupovina onih rashladnih vitrina za bezbedno čuvanje, je li tako, mleka i mlečnih proizvoda. Imali smo, kažem, tih 10 miliona ulaganja u parkale, negde oko 1,5 miliona, možda i nešto više je potrošeno za nabavku ovog prelepog mobilijara, dakle to su one kante za smeće, žardinjere, izmena onih svih štafni, nabavili smo i 20 novih klupa. Na keju korpe za smeće, drvoredi. Tako je, eto, trebamo reći da je ove godine potpuno renovirano, je li tako, ili nabavljeno oko 220 klupa i već negde možda oko 250 kanti za smeće. 40.000 cvetnog rasada, dakle to je sad ono što nije materija, pa eto zaboravimo, dakle oko 400 stabala smo zasadili, 1000 i nešto onoga šiblja ukrasnoga, 40.000 komada cvetnog rasada. Pa i sad vidimo dalje to malo. Pomenuli ste kontejnere, ja ću da nastavim priču. Vi osvajate sela, ima ih sve više, da ima vaših kontejnera, po gradu ih ima mnogo. I sad nastavljam dalje priču sa regionalnom deponijom. Sve to deponujete, vozite gor. Mnogo ste smeća oterali tokom ove godine i, ja bih rekao, značajna sredstva uplatili na njihov račun. Hajde te cifre da čujemo. Jeste, prvo je dobro da čujemo da imamo sanitarnu deponiju i da konstatujemo da u Srbiji postoje još 4 ili 5, a treba da ih ima preko 20 ili 19 ili 20. I tek će neko morati da na tome radi, tek će neko morati da troši milione i milione eura, zavisno od veličine deponije, dakle ovo naše košta nekde oko 5 miliona, ako je nešto veće košta će i 10 miliona, dakle mi smo to već završili i to je vrlo važno da se stalno kaže, kao što je vrlo važno da kažem i da imamo stabilan budžet i da imamo stabilna javna preduzeća. Mi sa deponijom sarađujemo dve pune godine, ili tako će biti, ali ovo već treća puna, već ne mogu da setim kad je krenula deponija. Mislim da je to već bilo negde u 2013. krajem godine, ili tako. Mi ćemo ove godine... Dajte te cifre. Ove godine će... Sa selima zajedno. Da, ove godine će biti deponovano gore oko 22.000, znači 22.000 tona otpada. Gradskoga smeće je negde preko 16.000, to je ono što je iz kontejnera, i negde nešto ispod 6.000 ili oko 6 će biti
onaj industrijski otpad neopasni iz Tigra. Dakle, mi to radimo. Što je brat bratu, koliko para ste im uplatili? Što je brat bratu, mi njima negde oko 32-33 miliona. Što nije mali iznos, dakle, mi u odnosu na ostale lokalne, ovaj, okružne, ove, ovaj, naše prijatelje, Belu Palanku, Dimitrovgrad i Babušnicu, uplaćujemo 4-5 puta više, dakle oni će imati 6-7 miliona. Neki čak i duguju. Da, neki čak i duguju i iznose vrlo malo, ali te podatke zna direktor deponije. Dakle, oko 32-33 miliona, vidjet ćemo, ima još dana do kraja godine, ali neka projekcija govori tako, 22.000 tona otpada. Direktore, vi ste, da tako kažem, usvojili... I to neko sve treba da prikupi, da odveze, da... Da, da. Kao što nije neko malo, treba da baci. Nije malo, da. A mi svi bacamo, ne neko, svi. Mi. Vi ste usvojili ili posinili, da tako kažem, parking servis. Koliko ste se ovajdili, što kažu Piroćanci, to vi dobro znate. To je jedan deo toga. A uz sve to dobili ste i popravku svetala po gradu. Te dve stvari, nekoliko detalja. Da, mi smo dobili parking servis, eto, nekako i našom dobrom voljom. Kada se govorilo o parking servisu i kada se konstatovalo... Da su gotovi. Da, oni imaju dugovanja, da više ne mogu poslovati na taj način, da se mora tu nešto preduzeti. Ja sam predložio da, eto, da ih pripojimo nama, jer sam tu ideju imao i prilikom osnivanja parking servisa, da li je to bilo 2006 ili 2007. Ali vi ste imali ideju i za deponiju, da, veoma ista, dobro, ali... Tako, ista ideja je bila i za deponiju i mislim da bismo i mi korektno deponijom upravljali. Evo šta, sad imamo problem. Pa dobro, eto. Ali dobro, nastavite dalje. Ali bi troškovi poslovanja bili svakako manji da je to kod nas, kao što su sada troškovi poslovanja parking servisa mnogo manji, mnogo niži. Ajde, nema direktora, nema upravnog odbora, nema sekretarice, nema troškova reprezentacije, nema troškova sponzorstava, nema puno toga i to u stvari smo... Da li su rentabilne? I nešto malo, recimo, i bolja organizacija, oni su imali zakup nekog prostora, pošto nisu imali svoje prostorije, mi prostor imamo dovoljno, tako da si to ne plaći. Onda ja sam o tom i razmišljao da će to da umanji njihove troškovi i na taj način skine onaj gubitak i zato sam i predložio da ih mi pripojimo. Oni sada rade ovde, deo su našega sistema, ako smo mi svi, ovaj, završni račun je za sve radne jedinice, ali tako da se iskaže dobit 15 ili 16 miliona, vi ne možete reći da su oni loši. Imamo mi tu prelivanje iz jednu u drugu radnu jedinicu, rekao sam da je naša najprofitabilnija radna jedinica čistoće, iznošenje tog smeća iz kontejnera, ali, kažem, dobri su, oni su opet na tih nekih 20-ak miliona u prihodima, koliko su imali tamo, nema tu nekog velikog pomaka, možda ovaj, nešto ispod milion dinara, ali su troškovi drastično smanjeni, što dovodi do... Pre nego da krenemo u razgovor, bili su pozivi vama, te... Ne radi svetlo u toj ulici, semafori ne rade. Dakle, vi ste uzeli taj posao. Da, jesmo. I što bi naši rekli, natovarimo si belju na glavu. Ima tu dosta problema, ali mi svakako radimo svaki dan. Naš je vezan, svakog dana je naša, ta naša služba na terenu, dakle ona ne radi nikakve druge poslove. Ima dosta kvarova, stara je, poprilično neki deo grada ima poprilično staru instalaciju, staru mrežu i ima tu često dosta kvarova, građani javljaju, mi reagujemo, gledamo da to, ako je moguće, bude odmah sutradan. Potrebno je tu da i mi iskontaktiramo elektrodistribuciju, oni moraju da pošalju svoje ljude da isključe tu rasvetu, da uključe posle i tako dalje. Dakle, ima i tu nečega što nas usporava, ali mislim da to radimo korektno, bar smo sve pare koje su nam poverene za te poslove potrošili, tu su sredstva pre svega za kupovinu i nabavku materijala, to su one prigušnice, sjelice, raznorazne, neonske, ovakve i onakve.
Borimo se i mislim da uspevamo, ipak je Pirot poprilično osvetljen. Gospodine Toliću, ja sam malo pre pomenuo ova dva sertifikata. Zaokružili smo 2015. godinu. Vi ste rekli, evo samo možemo da kažemo koji je od sertifikata koji, s obzirom na to da postoje javna preduzeća u Srbiji koja su teške gubitaši, a vi dobijate sertifikate i poslujete već godinama veoma uspešno, što je za nas Piroćance, ne samo za komunalac, nešto što nam godi, što nam prija. Da. Pa negde postoji onaj stup srama, to je bilo negde, mi imamo ovaj zid hvale, ovo je deo od sertifikata, pohvala, diploma i onoga što smo dobili. Ono što je nekako najvrednije, to jeste moja zlatna plaketa za privrednika godine. Vredna je ne zato što je moja, dobila je i Nada, ondašnji direktor, nego je vrednost u tome što je dobivena od udruženja privrednika i privatnika, dakle od onih koji se upravo... Dobro, naša kuća vam je davala priznanje. Da, da, tako je, hvala vama, ali ovo je od privrednika koji, valjda znaju ko dobro postoje, ko ne, nije političko, nije. A ovi sertifikati su takođe važni jer je jedan od centra za ekonomske analize, dakle od ljudi koji se bave ekonomskom analizom, dakle analizom poslovanja, i eto, tu stoji sertifikat kojim Centar za ekonomske analize potvrdio da je u 13. i 14. prema istraživanju uvršten u najuspešnije firme u Srbiji, i to od onda traje, dakle mi to nismo morali zanavljati 14. i 15. Dakle, to se može videti na sajtu, ukucate uspešne firme i onda vam se pojave koje su sve to u Srbiji, nema ih nešto mnogo posebno iz naše delatnosti. I ovo zadnje, ovaj excellent sertifikacija od Privredne komore Srbije, normalno ako Privredna komora ne zna ko je dobar u našoj privredi i u poslovanju, onda, tako da zbog toga njih ističemo, ovo su takođe sertifikati koji pokazuju naš dobar rad, i sve su to, osim ovoga udruženja privrednika, sve su to ljudi, firme koji nisu u Pirotu, koji nisu Piroćanci, koje čak i ne znamo, ja stvarno ne znam ko je u Centru za ekonomske analize glavni, ko je šef, ko je direktor. Tako da ispade da nas više cene oni ljudi koji nas i ne znaju, koji to što mi radimo vide kroz papire, kroz ekonomsku analizu i kroz ekonomske rezultate, a ovde naši ljudi... Tako to obično biva. Malo manje biva. Gospodin Toliću, ja neću da ulazim u ovo šta ste ovde prepravljali, šta ste dopisivali, šta ne. Pretpostavljam da postoji ona definitivna forma koja će ići pred odbornike. Program poslovanja preduzeća za 2016. godinu. Obično mi novinari tako pitamo šta će karakterisati program. Dobro, tu je puno onih stvari koje se rade svake godine, dakle tu se samo menjaju iznosi nekih cifara, menjuju se samo neke cifre, neke brojke. Mi u našem prihodovanju imamo, malo pre smo to nešto krenuli da pričamo, evo da sada kažemo sve ovako jasnije kroz brojke, dakle imamo prihode u okviru osnovne delatnosti koja nije vezana za opštinski budžet, i mi tu prihodujemo ono što smo govorili, ovde stoji 158 miliona i 100 hiljada dinara, dakle to je potpuno van budžeta. Iznošenje smeća, pravna lica i domaćinstva, dakle ona fizička lica, 87 miliona 900 hiljada, dakle 88 miliona. Odmah da vas pitam, da li ćete menjati tu neku cenu za 2016. godinu, šta će biti? Ne, dakle, to je važno da... To je važno, kažemo građanima. Da građani čuju, ni jednu cenu nećemo menjati, dakle, ni iznošenje smeća, niti pogrebne usluge, niti cene vezane za zelenu pijacu, dakle rentiranje tezgi, kvita, ona taksa, dakle u ovoj godini nema povećanja cene, prošle godine smo nešto simbolično povećali, imamo dobit, nema potrebe da dodatno trećemo naše građane. Sa kojim iznosom idete u pregovore sa opštinom kada je bitno program,
Ajde, samo reći. Znači, iznošenje smeća u selima također van opštinskog budžeta, 5.700.000. Zelena pijaca također van budžeta, dakle, naš posao, naš prihod, 12.000.000. Robna pijaca 2.100.000, pogrebne usluge 17.000.000. Dakle, sve ukupno 158.100.000 naših prihoda iz naših djelatnosti van budžeta. Onda imamo prihode u okviru dodatnih djelatnosti, također van budžeta, to su prevozničke usluge 5.900.000, vašar i ostalo, tu pre svega mislimo na zakup, mi imamo 15-16 lokala koji idu u zakup, pa se i odatle prihoduje, to je 12.400.000. Održavanje stadiona 1.683.000. I to je u zbiru 185.000.000 van budžeta. U odnosu na 2015. odmah neke upoređenje napravite. Imam utisak da je za nekih 10 miliona 15 više. Da ne poredimo sada, to ćemo na kraju kad dođe ona završna rekapitulacija. Program? Dakle, onda ide plan budžetskih prihoda, 40.000.000 javna higijena, 20.000.000 zelenilo, kažem, to je sa PDV-om, kad se skine PDV, to je 54.205.000, dakle, to dođe do nas, PDV, normalno ide državi. Jasne. I ostali budžetski prihodi, tu sada ide javna rasveta, govorili smo, to je 6.000.000 dinara, horizontalna i vertikalna signalizacija, to što radi parking servis, 7.500.000, i još onih 10.000.000 koje nam vraćaju od naplaćene parking karte, od one naknade, 10.500.000 za plate radnika. Pa ja bih rekao da niste dizali cenu uopštine. Ne, dakle, da, to smo konstatovali, cene nisu podignute. Kada izvršimo rekapitulaciju, dakle, ukupni prihodi planirani su 248.443.000 dinara za 2016. Za 2015. su u planu bili sa 5.000.000 niže, dakle 243.642.000, dakle 5.000.000 je neko uvećanje naših prihoda. Procena kaže da se taj plan ostvario, znači 243.642.000, procena 243.700.000, dakle to je tu negde, mislim da će biti nešto... Dobro, tu se domaćinski radili, tako da svakako, ima prostora za sve. Mislim da će tu biti i oni ostali neki prihodi koje smo radili, ono što smo već rekli prema trećim licima i ostalim firmama, da će to biti negde oko 250.000.000. Plan rashoda bio za 2015. 126.000.000, procena da će se ostvariti sa 122.783.000, dakle tu nekih 3.000.000... Smanjit ćete rashode. ...miliona manje, mislim da će to biti možda... Dobro, to mi je dovoljno. ...još niže. Plan za 2016. godinu 130.630.000. Kroz taj plan rashoda su uračunati mnogi investicije, dakle, pozicija, materijal, tu su investicije, rezervni delovi, sitni inventar. Dajte krupne investicije, koliko će ih biti? Šta planirate od krupnih investicija? Što se tiče krupnih investicija, pregled investicija, dakle, trebalo bi plan da za 2016. u investicije ide 41.000.000 dinara. Plan za ovu godinu je bio oko 38.000.000, plan se ostvario sa 37.000.000. Nismo uspeli, dakle, tu je taj mali, da kažem, podbačaj. Ako do kraja godine se još nešto ne uradi, jedino što nismo ostvarili, to je onaj otkup parcele koji smo rekli da proširimo našu firmu sa 3.000.000, nismo mogli da to uradimo ove godine zbog nerazjašnjenih vlasničkih. Koliko ćete dati deponi i naredne godine? Šta će tu biti? Kontejneri za smeće opet 2.600.000, radovi na grobljima 1.200.000, otkup parcele na grobljima, ostali radovi na grobljima, sređivanje zelene pijace 900.000, rashladne vitrine, još nešto trebamo dole. Neka vozilo, nešto? Da, idemo ovde od broja 1 pa naniže. Nabavka autosmećara 3.000.000, dakle nešto ćemo, to će biti deo koji nećemo isplatiti
namjera nam je da do kraja godine nabavimo još jedan autosmećar, ne ono znači što smo već dobili, nego još jedan. Ove godine ćemo isplatiti oko 3 miliona, u narednoj godini još tih 3 koja smo ovdje zapisali. Jedna nova autocisterna, 8 miliona dinara, višenamjenska mašina, skip 7 miliona, uređenje azila nekih milion dinara, uređenje parka na Kaleu 9 miliona. I koliko se ukupno? Mobilijar opet sa milion dinara, klupe, kantice za smeće 900 hiljada, ostali neki zaplanirani sitni troškovi 2 miliona i 200, dakle ukupno 41 milion, što je za nekih 10% više u odnosu na... Niste mi odgovorili, koliko ćete prebaciti na žiro račun regionalne deponije iduće godine? Da, regionalna deponija, tako je, ona je također u ovom planu rashoda u tih 130 miliona, tu je i deponija. Ovdje stoji deponovanje smeća 32 miliona, dakle plan je 32 miliona. Dobro. Ako ima više smeća, dakle tamo se to meri pa koja je količina, ako ima više smeća otići će više. Dakle, kada se izuzme deponija, naši rashodi su 98 miliona bez tih 32 za 9. Gospodin Toliću, koliko bi trebalo da budu onda svaki domaćin to planira, koliko bi trebalo da bude neki uslovni planirani dobit, ako je moguće u zemlji Srbiji gledati napred? Tako je, mi planiramo dobit od 1.207.000 dinara, plan za 2015. bio 998.000. A već je sada po procenama 10 miliona, dakle mnogo više jer prihodi, kažem, uvek odu na više, rashodi nam uvek budu manji, tako da sigurno i naredne godine, te 2016. neće to biti jednocifreno, sigurno će biti dvocifreno, preko 10 miliona. I to je naša obaveza, broj 1, broj 2, da tu lestvicu, kako ste je vi svojevremeno nazvali, održimo na tom nivou, na toj visini, ili ako je moguće da još malo podignemo, mada ćemo kao i bubka doći do trenutka kada se više to ne može podizati, možemo još... A zašto prostora, bubka može još Šimbajeva? Da, možemo, imamo još prostora u zelenilu, možemo tu još raditi na zelenim površinama. Sad očekam na kraju da poentiram nečim. Bilo bi dobro da premijer Aleksandar Vučić dođe u Pirot i malo uđe u suštinu poslovanja, ponašanja i javnih preduzeća i lokalne samouprave. Ne govorim ovo iz nekog političkog razloga, već domaćinskog poslovanja, to je prvo. Drugo, malo pre kad sam vas pitao, vi ste rekli imate manje ljudi, a radite više. Pre više godina vi ste jedan od političara iz vremena kada se osvajala demokratija. Dakle, potpuno su vam jasne sve relacije, živite u različitim vremenima i uvek ste govorili nešto što mi je ostalo u sećanju, a to je da ste vi u savezu, u koaliciji sa dobrim projektima, odnosno sa nečim što je dobro za Pirot. Sve ovo što sam rekao sada, ja ću vas zamoliti, s obzirom, vi ste odličan direktor, ali možda ste bolji političar ili obrnuto. Dakle, vaša definicija svega. Od Aleksandra Vučića do koalicije. Da, ja bih rekao da sam prosječan i u jednom i u drugom poslu, ali dobro, hvala vam na... Dobro, govorimo o rezultatima. Da, hvala na ovom uveličavanju. Ja sam juče, novinari volimo malo. Juče gledajući raspravu o budžetu, normalno... Svi smo gledali. Prošao sam svo slobodno vreme da to gledam. Vrlo je važna tema, važna i za nas kao firma, važna i za svakog građanina, da čuje šta će nam se dešavati u narednoj godini. Kada je premijer odgovarao razna pitanja ovog i onoga tipa, u jednom trenutku je rekao da su republičke financije sređene, da je to sada apoteka, da je to sad sve u redu, da su ogromni problemi u lokalnim samoupravama, da u konsolidovanom budžetu, a konsolidovan je budžet ono republičko zajedno sa ovim opštinskim, da stoji problem u tom konsolidovanom budžetu, da tu ima dosta problema i dosta gubitaka, da su lokalne samouprave u katastrofi. Čak je rekao i ono što ja nisam očekivao, da se pomagalo nekim opštinama, obično opštinama SNS, ali nebitno, bitno da se pomagalo, davalo se i 100, i 200, i 300 miliona, i te lokalne samouprave. Kragujevac, Niš, Leskovac. Tako je, i bilo ih je dosta, Zaječar. I pored te ogromne pomoći, dakle, konstatacija našeg premijera je
da su oni i dalje u ogromnim problemima i da su te pare potrošili ne zna se gde i da i dalje imaju ogromne probleme i da će se u 2016. godini velika pažnja obratiti na poslovanje lokalnih samouprava, lokalnih komunalnih ovih javnih preduzeća, jer su i ono u velikim dubiozima i u velikom problemu. I odmah mi je juče palo na pamet kad sam to njegovo izlaganje čuo, treba da dođe do nas, da dođe do Pirota, da vidi kako se kreira budžet, kako mi svake godine imamo suficite, kako mi radimo te rebalanse o kojima je juče bila priča na sednici i neka kritika, ali u tom pozitivnom smislu, dakle imamo više para pa radimo rebalans da nekome još dodamo para. Imamo javna preduzeća koja nikakvih problema nemaju, imamo toplanu koja je, toplane u Srbiji su dakle najveća katastrofa, čak u goroj situaciji nego li moji komunalci. Lokalna samouprava uvek ima keš na računu. Tako je, imamo toplanu koja ne da nije u tim problemima, nego je investirala 3 miliona ili nešto više eura, napravila potpuno novu vodovod, novu energanu, napravila potpuno novu mrežu vodovod, radi izmenu i sređivanje mreže. To nije samo investicija za ovaj trenutak, to su investicije za narednih 20-30 i investicije i sigurnost za narednih 30 godina. Mi eto radimo ovo, kažem, odlično, ja sam prezadovoljan. Dakle, Pirot može da bude jedan ogledni primer kako treba raditi. Nemamo više radne snage, je li tako? Čak mislim da su nas loše i preračunali, pa da su to malo bolje izračunali, trebalo bi da imamo još veći manjak negoli što je sada. I čini mi se da su to sve priznanja jednom dobrom i korektnom, ozbiljnom radu, svuda gde sada imate proglašen višak radnika, znači da se radilo neozbiljno, tamo treba obratiti pažnju. Mi smo eto jedna uspješna, lepa, fina opština, sve lepše izgledamo, grad sve lepše izgleda. Kada bi uspjeli da u narednom četvorogodišnjem, ajde taj neki period uzmemo, da dovedemo nekog investitora, da neko dođe, da uposlimo još 1500 ili 2000 ljudi, Pirot bi bio jedno od najlepših mesta za život. Čekamo koridor, čekamo još neke stvari. Tako je, tim pre što će doći i koridor i spojit ćemo se mnogo brže i bliže sa ostalima. Dakle, treba da se ovo što se u Pirotu dešava prepiše za druge lokalne samouprave. Da je u Srbiji stanje kao što je u Pirotu, mi bismo bili Švajcarska, ja znam šta sam rekao, evo, potpisujem izjavu. Kada se uspostavi stanje u svim lokalnim samoupravama, u svim javnim preduzećima kao što je u Pirotu, mi smo, dragi naši Švajcarci. Gospodin Toliću, ja ću da ustanem i da vam zahvalim za razgovor. Hvala vam puno. Hvala vam na mogućnosti da naše građane obavestimo onome što radimo, o našim namerama i planovima, a nameri i planovi su samo da radimo i da nam bude nekako bolje, da im čestitamo još i rano, ali eto, novu godinu. Ima vremena. I da im poželimo sve najbolje i da se za nešto u svom životu i oni bore, da ne čekaju sve to od drugog ili od države. I moj utisak kao Piroćanca koji dugo živi i radi, da više poštujemo sebe. Vi ste malo pre lepo rekli, drugi su vas poštovali. Mi sebe moramo više da poštujemo jer imamo dobre ljude. Tako je, ako nas oni poštuju, ako je predsednik Pirotske opštine u svim mogućim telima, u predsedništvima, juče ponovo izabran, da, u konferencijama, u ne znam gde, ako mogu oni da ga biraju, znači da mu veruju, znači da su prepoznali tu neki kvalitet, pa možemo i mi malo da budemo korektni prema nama samima i da, eto, bez nekog sramisti da kažemo, kao što ste vi sad, bravo majstore, čestitamo, ćao. To smo radili i na utakmicama, znate li, Nenade, ovde, kad dođe neko pa nas pobedi ovde u Pirotu, mi čestitamo, bravo majstore, bili ste bolji. To nam treba. Kada je u pitanju sve ovo što radi lokalna samouprava, javna preduzeća, malo nas je ko pobedio, prema tome ja vam čestitam na svim pobedama u 2015. godini i vama i vašim kolegama i svim onima koji brinu o Pirotu i Piroćancima. Nenade, hvala i da nam ta 2016. bude malo bolja, bar ako je moguće. Uvek je to u životu tako. Hvala puno.